Da li je to bilo dobro za ekipu, da li bi on doprineo nešto, ja sad to ne ulazim, ali bilo je loše urađeno prema Milošu, koji ja i znam da je dolazio igrao kvalifikacije kad mu je dete bilo u bolnici i kada je bio povređen, dolazio je bio uvek tu za reprezentaciju, da mu se na taj način, pritom znam koliko ga to pogodilo. Tako da... Ne, ono što sam ja rekao, da, takvom igraču koji je, složit ćemo se, mnogo toga doneo za Srbiju, kako god, na taj način nije smelo da se uradi. Nikako. Da. Ili ga zoveš, ili ga ne zoveš.